Šta vi radite? Dobro. Šta? Pa daj ga vam. Dođi. Hajde vamo, kakimo. Hajmo. Hajmo, Bobac. Iso se, kakimo. Dođi, Bobine. Hajmo. Hajmo vamo, kakimo, dođi. Hajde, eno te ga delfin, dođi vam. Bobi, sad se stisao treba da ide u WC, imamo ovdje pad neki smo mu nabavili. Možda... Dođi beba, dođi. Dođi. Dođi, gdje nam je ovaj drugar? Gdje nam je drugar, a? Je. Nemoj da se penješ tu. Jer ovdje ako upadneš, Miki, mi dok te pokupimo, nešto će te pokupi pre nas. Pa da. Jesi piškio? Kakio? Ajde. Nek. Nemoj ga smara, pusti. Nemoj uništi govoriti, samo ovako malo i da vidimo hoće li da reaguje. Jao, što nam je lepo ovdje, a? Jel se šetamo? Šetamo se, Bobo. Tu je, sad ću. Tu je stavio. Vidi, Dule, ako se ne javljam, nemam interneta. Loš je internet ovdje. Pa kad upalim ovu Teslu pa mogu da se javim, ali ostaćemo bez interneta već ovdje negdje skroz. Ovdje nismo imali pola dana internet. Znači odavde do ovdje nismo imali internet. Ovdje smo blizu ovoga ćoška i onda ćemo se opet udaljiti. Tako da ne hvatamo signal. Ok? Pa se onda čujemo kad se čujemo. Ja se javim.